Ksenija, da li se čujemo? Čujemo se, Zorane. Evo, 21. čas ističe kako se dogodila velika tragedija ovde u Užicu. I dalje je to glavna tema i dalje ljudi ovde prepričavaju događaje od sinoć. Prosto ne mogu da poveruju šta se to dogodilo u jednoj takvoj fabrici koja je odlično radila, koja je imala sve uslove za rad i gde nikada nije do sada bilo problema. Mi nismo danas mogli da uđemo u sam krug fabrike, to je razumljivo pošto je to namenska proizvodnja. Međutim, uspeli smo, kao što smo već i videli, da čujemo svedočenja ljudi koji su tamo bili, a takođe smo razgovarali i sa nekim kolegama poginulih koji su radili prvu, odnosno treću smenu i izbegli su tu kobnu drugu, koji su se pre nekoliko sati skupili ispred fabrike i koji su zajedno otišli da izjave saučešća porodicama poginulih. Djeca preko studentskog su mladi, tu do 30 godina, niti ih poznajem ništa. Nema šta kažem, nismo mi bili tu prisutni da bi vidjeli to ili nešto. Mi smo bili prva smena uopšte. Sa njima radim. Dobre kolegnice, dobar kolega, sve. Nemam šta da kažem. Radila prvu smenu, kolege su kao kolege, to je složna operacija bila među najboljim. Svi smo s iste operacije, radimo godinama zajedno i preko studentske i za stalno i pod ugovorom. Znači tu nema šta da se kaže, sve najbolje o njima. Znači to su kolege koji su stvarno, svi smo isti. Svi smo disali jedni za drugi. Najsložnija operacija u celoj fabrici. Svi su nam zavidjeli kakva smo mi operacija, baratno punjenje, složni. Znači bilo veselje, bila sahrana, bilo šta. Sve smo zadnje delili. Nemamo više šta da kažemo, njih nema. Gost Fox Vesti je gradonačelnik Užica, gospodin Jovan Marković. Gospodine Markoviću, vi ste jedan od onih koji noćas nije spavao. Između ostalog, sastančili ste, jel tako, celu noć, doneli ste neke važne odluke. Pa, nažalost, posle dešavanja koja su noćas bila u Užicu, posle ove eksplozije, mi smo imali burnu noć, imali smo jednu sednicu gradskog veća koja je bila negdje oko 2-3 sata. Imali smo sinoć u poseti ministra policije, imali smo sinoć u poseti i ljude iz Ministarstva odbrane, pomoćnika ministra, državnog sekretara i tako dalje. Dugo smo noćas razgovarali o tome kako da pomognemo unesrećenima, kako da u ovih nekoliko dana pokušamo da pomognemo ljudima, kako u ovih nekoliko dana da zajednički nastupimo, kako bi poslali tu zajedničku poruku da brinemo o ljudima. Jutro smo doneli vrlo važne odluke na gradskom veću koje su u prvom redu značile da donosimo odluke da grad Užice proglašava dan žalosti, odnosno dane žalosti, tako da je petak, subota, nedelja dan žalosti u Užicu. Vlada Republike Srbije donijela je odluku da subota bude dan žalosti. U subotu je zajednička komemoracija u 10 sati. Očekujemo da će na toj komemoraciji biti prisutni premijer Cvetković, ministar odbrane Dragan Šutanovac, ministar policije Ivica Dačić i brojni drugi prijatelji i gosti u ovom trenutku. Ono što je nama jako važno jeste da pošaljemo tu zajedničku poruku da prvi partizan jeste deo Užica, da grad Užice u svakom slučaju stoji iza te fabrike, da ćemo pomoći u svakom trenutku da ljudi koji su unesrećeni dobiju svoju pomoć, odnosno pomoć u ovom trenutku. I jako nam je važno da i Vlada Republike Srbije i svi ministri stoje iza grada Užica i prvog partizana. Vi ste danas posetili porodice poginulih. Pa naravno, posle ministra Dragana Šutanovca mi smo izjavili saučešće svim porodicama unesrećenih. Danas smo razgovarali sa mnogim ljudima, danas smo obišli i one koji su povređeni. U Užicu je i dalje neka čudna, čini mi se, tišina, neka čudna atmosfera. Ljudi u grupama prepričavaju šta se to desilo noćas, onako sa nevericom pričamo o tome da li je moguće da 7 mladih ljudi tako nevino izgube život. Verovatno će istraga utvrditi razloge zbog čega se sve ovo desilo, ali prosto narod je onako vrlo zabrinuti, narod i dalje ne može da veruje šta nam se desilo. Ja ću se vama zahvaliti, znam da imate puno posla danas. Zorane, Ana, ja bih samo još da podsjetim da rezultati istrage će biti možda večeras poznati negde oko 21 sat. U svakom slučaju to ćemo saznati na vreme.
Ksenija Kesović, uživo iz Užica. Hvala tebi, hvala tvom gostu i izveštajima koje si tokom dana javljala iz Užica.